dragi goste, Nenad Milenković, novinar, autor, književnik, kako da te Nenad ne predstavim? Svaka. Baš tako. Dobro jutro ili dobar dan, dobro mi došao u jutarnji program. Tu smo da najavimo jednu fantastičnu knjigu, odnosno to je 15 istinitih priča o velikim zvezdama, kako si ti naveo. Zapravo su u pitanju intervjui, ali ono što je zanimljivo da nisu klasični intervjui, nego se otkrivaju neke zanimljive tajne, neke anegdote koje obično mi novinari uvek doživimo kada pričamo posebno sa velikim zvezdama koji imaju šta da kažu. Što ne govori se svima? Šta je to što ne govore svima velike zvezde, samo odabranima kao što si ti? Pa, da, hvala. Zoran Panović kad mi je predložio da napravim zbirku svojih intervjua, znajući kakva imena sam intervjuisao, rekao mi je da je šteta da mi ti intervjui stoje po nekim sajtovima ili koji se gase, recimo Pres, koji više ne postoji ili tako, a da to ostane tako negde bez veze. I onda sam ja odlučio da to uradim tako što ću da skupim neke od intervjua. Probao sam da stavim što veći broj njih u knjigu, međutim nije moglo, to bi bilo previše obimno. Onda sam izabrao 15. A da ne bi bila klasično prepisivanje onoga što je već neko čitao, ja sam, sećajući se tih dana kad sam radio te neke intervjue ili tih puteva na koje sam morao da odlazim da bih uradio neki od tih intervjua, sam napisao te neke anegdote ili neke doživljaje iz druženja, jer sam sa mnogim od njih bio i veliki prijatelj. Teško je od 1000 intervjua ili već koliko odabrati samo 15. Ovo su zaista ljudi koji su vrhunski umetnici i najbolji u svom poslu. Pretpostavljam po nekoj zanimljivosti priča da si birao tih prvih 15. Imaš li u planu da još neke intervjue pročitamo? Da, imam, naravno, kako je krenulo, sigurno će biti jedno 4-5 knjiga, jer rekao sam to i ostali su mi imena, poput Ljubiša Samardića, Bilo Grlića, Mike Manojlović i tako dalje, Seki Sablić. Ima šta otkrivati. Između ostalog i Mica Trofrteljka, to sam je rekla, vrlo interesantan, onako škakljiv intervju, da kažem. Tako sam birao da ne budu samo vrhunske zvezde po nekom svom životnom delu, nego da budu ljudi sa margine, ono što stvarno nego običan čovek koji ne je upoznao Micu, primere radi, ne može nikada zna kako to izgleda otići u nekoj Miliće, tamo, ne imam pojma gde je iza Čačka, i uraditi sa Micom priču koja nije ona Mica, ona nema pet lica, nego samo jedna Mica, to je ta koja čuva ovce i onda sa njom je to i o toj urnebesan razgovor. Mislim, ne znam da li je smešnije to što smo doživjeli iza onog intervjua ili u toku, ili ono što je sama rekla. To primere radi, ono što ćemo smo se smijali. Da, kaže, roditelji su se borili na svaki način da ona ne bude pevačica, ali kasnije, kaže, muž u tome podržavao. To je zanimljivo. Cela porodica je napadala i braća su je terali iz kafane i potplaćivali gazdu da je izbaci iz kafane. To je strašna jedna priča, mislim, fantastična, autentična. Niko tako nešto nije prošao, a da je postao poznat kao Mica. Možda ima još takvih, ali nije glumio u filmovima, nije napravio takvu karijeru. Branka Katić, kaže, nisam ostvarila svoje želje. Intervju sa Miloradom Mandićem-Andom, koga smo, nažalost, nedavno izgubili. Zdravko Čolić, Emir Kusturica. Da, Zdravko Čolić u Mrčevicima. Spojite nemoguće. Koliko je zanimljivo otkrivati tajne, recimo, te neke stvari koje ljudi nisu nikad o tome pričali. Pa ja sam želeo da te ličnosti predstavim kao obične ljude. Znači, ono što bi svako od nas uradio, ali ne bi očekivao da to uradi Miroslav Ilić u Novom Sadu, da stane na parking mesto i da mu svira cela ulica, a on čuva meni parking mesto. Znači, to je da treba slikati kamerom i ono kao, a čovek kao svaki najnormalniji običan čovek, svom drugu čuva mesto, znači onda će da se parkira. I primera radi, znači, stvarno nešto što se ne očekuje u tom trenutku. Ima tu još dosta toga da ne otkrivam sve, ali eto, to su neke od anegdota. Ne znam, Seka Sablić koji nije htjela da pristane 7-8 puta i onda me nazvala jedno od mojih pokušaja, jer sam ja uredno na mesec dana memorisao telefon da zovem za mesec dana. A ona mi je govorila da zove za mesec dana da bi me otkačila, da mi ne bi dala intervju. Onda mi se pozove. Ali ti si bio. Ta je sad. Gdje sam da se javim. Seka je poznata kao nezgodna sagovornik i onda me zove i kaže, ti si godine kao moj sin, sigurno će ti nešto značiti da ti dam intervju. I ja sam to uradio sa njom, sutradan sam bio primljen u Blic
ovaj, jer ti koji su tamo radili u to vreme, ja sam bio u to vreme bio spoljni saradnik, nisu uspevali da dobiju Seku Sablić za intervju, a ja jesam, po logike sjajno, stvari, tadašnja sjajno. Urednica je rekla, ti počinješ da radiš. Da, Novak Đoković, šta ti je ono otkrio? Sa Noletom je bila posebna priča, da bio na balkonu, pa sam dobio zadatak da uradim intervju sa njegovom ocem i majkom. Naravno, to je bila koska, ovaj, takozvana novinarska, jer znalo se to, nemoguće. Međutim, Nole počeo da baca neke loptice i majice i čuda neki, ja sam jednu od tih majici uhvatio, slučajno, pala mi u ruke. I onda sam odnu u redakciju i rekao, evo, imamo nešto što nema niko. Ovaj, jer sam po to bio i posle. Saznajte šta se ne govori svima u knjizi Neda Milenkovića, gde možemo da naći? U svim knjižarama Delfije Lagune, izdavači Jugart iz Beograda, to su prve dve knjige, moja i knjiga Eve Ras, Srbiju ljubavi moja. Eva, Eva posle 5 godina izdaje ovaj, knjigu. Tako da, ovaj, da odlično, mislim, ono, prijem sutra imamo promociju 6. u Beogradu u Kulturnom centru Čukarica, a u sledeći ponedeljak 27. u kući Kralja Petra. Tako da, eto, za, mislim, koliko vremena, mesec dana, imam 7 promocija u Beogradu i kad bude ovo malo se sredilo, valjda će nazad prestati ova, ova zima, da krenemo po Srbiji. Sjajno. Pitaćemo i Evu Ras da nam dođe malo u goste da i ona predstavi svoju knjigu. Mnogo sreće. Hvala. Vidimo se uskoro i hvala na ovome što si nam priredio. Neobične priče. Dakle, što ne govori sa svima, Nenad Milenković, potražite u knjižarama. A mi nastavimo s informacijama.